Poštovani gledalci, u nastavku emisije Uz jutarnju kafu, moj i vaš gost je gospodin Stefan Jovanović, generalni sekretar Narodne stranke. Gospodine Jovanoviću, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, dobar dan vama Tamara i svim vašim gledalcima koji nas prate ovog jutra, bez obzira na sve probleme koje naša televizija ima sa emitovanjem programa, da ne kažem zbog sabotaže režima u emitovanju programa naše televizije. Dobro, ali svakako vaš glas se i tekako čuje, uprkos svim nedaćama koje nas nalaze. Tako je, zahvaljujući vam. I nas, a i vas. Tako je, tako je. Da tu ne pravimo neku veliku razliku. Tako je. E sada, gospodine Jovanoviću, vi ste najmlađi funkcioner u Narodnoj stranci, ako se ne varam, je li tako? Da, tačno. I volela bih da onda na samom početku našeg razgovora stavimo akcenat upravo na te mlade ljude koji se sve više i više okupljaju oko Narodne stranke. Šta oni to prepoznaju kao dobro u Narodnoj stranci? Tako je, mislim, ta reč nije najsrećnija kad se kaže funkcioner, verovatno ne nosi neku dobru konotaciju, ali svakako ja sam eto imao tu čast da budem izabran za prvog generalnog sekretara Narodne stranke, da budem jedan od najmlađih funkcionera u stranci, sa svojih 27 godina sam izabran na tu funkciju i to za mene predstavlja ogromnu čast. S druge strane, to predstavlja ogromnu odgovornost, ne samo prema ljudima koji su me izabrali i odgovornost prema predsjedniku stranke, gospodinu Jeremiću, koji me je predložio na tu funkciju, već i odgovornost prema generaciji koju predstavljam. A generacija koju predstavljam se nalazi u ogromnom problemu danas u Srbiji. Nije nikakva nauka da ogroman broj mladih ljudi je danas bez posla, jako teško dolazi do zaposlenja i to je jedan od ključnih razloga zbog čega je Narodna stranka odlučila da da ogroman prostor mladima, pa i kroz davanje tako važne funkcije u okviru stranačke strukture. Narodna stranka je najnovija politička snaga u Srbiji. Mi smo najmlađa stranka osnovana oktobra prošle godine i od tada se borimo da ovde u društvu stvorimo sistem koji će zapravo omogućiti mladim ljudima da u njemu ostanu. To je drugi problem, a kao posljedica tog nepostojanja zaposlenja, drugi problem jeste ogroman broj naših prijatelja, mladih ljudi odlazi iz zemlje. Verujem da i vi imate puno prijatelja koji su otišli, ja imam puno prijatelja koji su otišli iz zemlje i to verovatno odu i oni se više nikad ne vrate. A posljedica svega toga, kad malo pogledamo šta je, to je jedan nakaradni sistem koji je stvoren generacijski ovde i decenijama unazad u našoj državi. To je jedan sistem koji je stalno u nekoj negativnoj selekciji. Sistem koji stalno selektuje najlošije u društvu. Evo, jutro sam pogledao dnevnu štampu da vidim šta to se donosi na naslovnim stranama i obično su to neke starlete, to su neki kriminalci, neke najgore stvari koje mogu da se izvuku u ovom društvu. A recimo, na naslovnoj strani nema, i baš bih volio to da pomenem, jeste maturant Pete beogradske gimnazije, je svetski prvak u biologiji. Siguran sam da mediji to nisu preneli, video sam da to nigde nema, pojavilo se na društvenim mrežama i za Todora Cvetanovića niko nije čuo, ali zato za starlete iz reality programa su svi čuli. I taj jedan sistem koji je kod nas stvoren, u kome imamo negativnu selekciju, u kojima se stalno bavimo najgorima, a zaboravljamo na najbolje, to je problem našeg društva koji mladi svakako da prepoznaju. Evo, pogledajte sad, evo, za par meseci juna će biti nastavna veća gde će odlučivati zbog kraja školske godine. Ta nastavna veća se ne sastoji zbog toga da bi se oni odlučili šta će sa 5 ili 10 najboljih učenika da rade. Evo, kako će poprave ocena 30-orici, 40-orici najgorih učenika. Znači, mi stalno ulažemo energiju bavići se najgorima, a zaboravljamo na najbolje u društvu. Rekli ste da treba postaviti neki novi sistem, sada koliko je teško povratiti nešto što je decenijama unazad urušavano. I čini mi se da smo došli do neke posljednje tačke, onako, koliko je sada teško to povratiti i
kada povratimo, kada dođemo na nulu, izgraditi nešto dalje. Pa to je jako, jako težak posao, ali svi moramo da se posvetimo tome. Pre svega morate da budete iskreni u tome da zaista hoćete nešto da promenite ovde u društvu. Ja sam politikom počeo da se bavim upravo zbog toga, jer ne mogu da stojim sa strane dok gledam da sve propada, da ja isto mogu da se spakujem, da odem iz zemlje, vi možete da se spakujete, da odete, ali to nije poenta. Mi moramo ovde da stvorimo uslove koji su normalni za život, gde će normalno moći da postoji neka selekcija. Ako sam ja loš, pa ne treba ni ja da uspem, mora da uspe neko ko je bolji od mene. Ali to kod nas ne postoji. Tako da je pred nama veliki posao, ja se nadam da će Narodna stranka biti u mogućnosti da uskoro i bude na vlasti, a ne samo zbog toga da bi bila na vlasti, već zbog toga da bi uspela da odradi nešto za našu državu i za naš narod. Mi ovde moramo da stvorimo uslove, da stvorimo institucije u koje će ljudi da imaju poverenje, u koje će mladi ljudi da imaju poverenje. Vi danas imate mladi ljudi koji naravno da nemaju poverenje i veoma često ćete čuti da vam kažu, pa naravno da ne verujem da nešto može da se promeni. Jel razumete te mlade ljude? Naravno da razumem, zato što ako pogledate njihovo iskustvo koje oni imaju, ako pogledaju svoje roditelje koji su se 90-ih borili u nekim ratovima, ako pogledate ljude koji su se 2000-ih borili za demokratiju, oni su na kraju postali gubitnici tranzicije. I onda oni kažu, pa sad ja opet mogu da se borim i da izgubim u toj bici, a opet će neko loš da dođe i da nas prevari. I onda kažu, čemu borba? I onda odlučuju da odu. I onda imate još jedan drugi problem. Onda te ljude koji odu, onda i njih optužuju da oni odlaze zbog toga što hoće da zarađuju velike pare u inostranstvu itd. A to nije tačno. Veoma često imate mlade ljude koji su završili ozbiljne fakultete, koji su završili medicinu, završili su pravo. Oni odu u inostranstvo i spremni su da rade, da budu konobari, da budu kuvari, da budu vozači kamiona, samo zbog toga da ne bi živjeli u ovakvom sistemu. A mi na kraju imamo državu koja, ne znam da li se sećate, nedavno je na CNN-u išla reklama koja kaže, poziva investitora da dođe u Srbiju i kaže, dođite zato što imamo visoko obrazovanu jeftinu radnu snagu. Predsednik je pre nekoliko dana bio u Nišu, otvara fabriku, naravno neki ljudi u ovoj kriznoj situaciji, naravno da im tih 20.000 znači i to isto razumem. Ali oni državu pretvaraju i naše ljude u motače kablova, u ljude koji se bave isključivo manuelnim radom. Mi ne možemo sebi da dozvolimo u 21. veku da prvo smo mala zemlja, malo nas je. Mi ne možemo da dozvolimo da se pretvorimo u jeftinu radnu snagu, jer to mogu da dozvole nacije koje su velike, brojčano velike u smislu broja stanovnika. Može to sebi da dozvoli Indija, može da dozvoli Kina, ali mi ne možemo to da dozvolimo. Mi moramo da baziramo naše društvo na znanju, a ne na manuelnim aktivnostima. To je period još pre prve industrijske revolucije. Pre prve industrijske revolucije su ljudi motali kablove i bavili se ručnim radom. Tako da, veliki su problemi za mlade, ja ih razumijem u potpunosti, ali verujem da trebaju da ostanu ovde, mladi nažalost i ne glasaju puno. Ali treba i da se angažuju, obzirom na to da često čujemo od mladih ljudi da živimo u nekim lošim, malo manje srećnim vremenima i tako dalje, ali nekako sve ostaje na pukoj priči. Vi ste dobar primer da neko sa 27 godine rešio da uzme stvar u svoje ruke, hajde da se tako izrazimo narodski rečeno, je li tako? Da. To je dobar primer kako mladi ljudi danas mogu sami sebi da pomognu, onda i nekim budućim generacijama, zar ne? Tako je. Znači, ne možemo sedeti i voditi politiku u kafiću. Ne možemo i moramo aktivno da se uključimo, zato što se tiče svih nas. I od nas zavisi hoće li ovo društvo biti društvo u kome mi možemo da živimo, društvo u kome možemo da stvaramo porodicu, društvo u kome možemo da rešavamo svoje probleme, u kome ćemo ostati ovde sa svojim prijateljima ili ćemo na kraju svi otići. A otići ćemo ako bude ovakav sistem. A trenutno u Srbiji je takav negativan sistem u kome je negativna selekcija, najgori prolaze, najgori se postavljaju, ljudi sa lažnim diplomama su na najvišim državnim funkcijama i onda očekujemo da će neki lekar da prihvati da ostane u Srbiji da radi za platu od 400-500 eura. Zašto bi ostao? Otići u Nemačku. Na kraju krajeva, nama je izuzetno važno da ti ljudi ostanu, ali neko mora da leči ovaj narod. Ja hoću da ostanem ovde u zemlji, hoću da ostanem ovde zato što moramo da izgradimo institucije, moramo da izgradimo i zdravstveni i obrazovani sistem koji će tim mladima dati mogućnost da napreduju. Dobro, ali sve vreme poslednjih, recimo, decenija, evo da tako kažemo,
Vrlo se neko potrudio da radi na tome da politika bude onako nešto, sinonim za nešto loše. I samim tim ulazak u političke stranke ljudi više ne smatraju kao mogućnost da im se desi nešto dobro. Slažete li se sa mnom ili ne? Slažem se, pa naravno. Ali nije tako. Pa nije tako, evo, Narodna stranka je odličan primjer da nije tako. Kod nas su napravili sistem, taj sistem partokratije, naši gledalci znaju, to se čuje stalno, partokratije, i onda svaka stranka koja dođe na vlast, ona iskorišćava taj sistem da bi na kraju zaposlila neke svoje kadrove. I kad dođu ljudi i kad kažu nama, evo, mi se sad učlanjujemo u Narodnu stranku, očekujemo da će kad dođete na vlast da bude posao, mi im kažemo otvoreno, nemojte da očekujete da ćemo mi vas da zaposlimo. Mi treba da stvorimo uslove da naši ljudi dobiju kvalitetna radna mesta. Ne naše ljudi, kad kažem to, ne mislim na naše ljudi iz stranke, nego mislim na građane Srbije. I svi moraju da budu jednaki. Oni koji su odlučili, koji imaju hrabrost da uđu u ovom trenutku u Narodnu stranku, kad je ona opoziciona i glavni oponent vlasti, to su ljudi koji su hrabri i koji zaista su spremni da se bore. Da se bore za ispravnu stvar. A borite se za ispravnu stvar zato što se vas tiče. Tiče se vas, vaše porodice, vaših prijatelja i ne možete da sedite skrštenih ruku i da dozvolite da sve propadne oko vas, da se ponovo obogati neka grupa ljudi i da oni za 20 godina budu elitni bogataši koji će školovati svoju decu na Cambridgeu, u Oxfordu, koji će u Londonu se školovati i tako dalje, a da naša deca ovde ostaju i da moji vršnjaci motaju kablove po fabrikama. To nije sistem u kome treba da živimo. U Narodnoj stranci zaista imamo taj primer, realan primer, spoj, gde imamo spoj mladosti, spoj iskustva, spoj mudrih ljudi, ljudi sa znanjem, ljudi koji eto nešto mogu u praksi da učine. Je li tako? Nije? Apsolutno. Pa Narodna stranka, i meni je ogromno zadovoljstvo da ja sa svim tim ljudima mogu da sarađujem na dnevnom nivou. To su ljudi koji su ostvareni u svojim profesijama pre svega, koji nisu ušli u politiku zbog toga da bi se obogatili kroz politiku, koji nisu ovde da bi imali neku korist, nego naprotiv. Oni su ušli zato što im je dosta više ovakvog jednog nedemokratskog, nazadnog sistema, koliko god je to paradoks, obzirom da su naprednjaci na vlasti, ali ovo je jedan nazadni sistem. I to su ljudi koji se na dnevnom nivou bore protiv nepravde koje postoje u našem društvu. Da li je posao danas, tačnije nemanje posla, najveći problem mladih ljudi u Srbiji? Pa, i mladih i starijih. Znači, to je problem svih u Srbiji. Nemanje poslova, a kada vam obezbede neki posao i onda to na sva zvona objavljuju kako su doveli ovog ili onog investitora uz ogromne subvencije, onda vam kažu, eto super, budi zadovoljan što imaš 20.000 platu, to ti je odlično. I onda vas pretvara u trajno siromašno društvo i nisam siguran, ako ovako nastavimo još godinu, dve, da li ćemo uopšte moći da se oporavimo. Ja mislim da je pravo vreme da kažemo dosta i da ovakav sistem prekine da funkcioniš. Da, da ne upotrebimo baš izraz dosta je bilo, pa ali ne, bi, da, da. Ne bismo. Da, šalimo se malo, to nekako i priliči našim godinama, ali zaista ozbiljne su teme. Vi ste pravnik po struci, ako se ne varam. Sad, volila bih da na neki način, obzirom na to da znam da ljudi iz Narodne stranke imaju plan za sve, pa između ostalog i za ono što je najveći problem, jedan od većih, gorućih problema u našem društvu, to je korupcija. Na koji način se izboriti protiv korupcije? Postoji li konkretan plan? Na koji način u Narodnoj stranci razgovarate o tom problemu? Da. Pa eto, korupcija je deo tog negativnog sistema koji postoji. I ona postoji na dnevnom nivou kad ode neko u zdravstveni sistem, kad ode u školu ili ne znam, neku drugu instituciju državnu, nekako je naviknuto da neko nešto odnese tamo, ali pogledajte, na primjer, kad uključite televizor i kad pogledate naše političare na televiziji, te funkcionere državne, i pogledate njih u odelima od 1.000 i nešto eura, a imaju platu od 800 eura. Ja ne mogu da verujem da ne postoji ni jedna institucija u državi koja se ne zapita i kaže, a kako ti sa 800 evra možeš da nosiš svakog dana novo odelo od 1.000 evra.
Kako možeš da živiš, evo, prošetajte se Vračarom, prošetajte se tim elitnim krajevima Beograda, većinom tu vidite, pored biznismena, raznih estradnih tih zvezdi i tako dalje, vidjet ćete političare. Tako je. Pa kako vi sa 800.000 evra kupite stan od 300-400.000 evra? Pokažite i narodu kako ste tako sposobni da to radite. Dobro, sad tu dolazimo do zakona o poreklu imovine. Tako je. I to je, Narodna stranka se zalaže za donošenje jednog seta zakona za borbu protiv korupcije. Garantujemo, i to je jedan od glavnih razloga zbog čega sam i prepoznao da je politika Narodne stranke jedna od najispravnija politika u zemlji, a to je morate da podvučete crtu i morate da ispitate imovinu ljudi, a to možete kroz zakon o poreklu imovine. Pored zakona o poreklu imovine mora da se donese akcioni plan i samo jedan korak unazad da se vratim, znači prvog dana vlasti Narodne stranke mi ćemo podneti u zakonsku proceduru u Narodnoj skupštini zakon za usvajanje zakona o poreklu imovine. Uz to ide akcioni plan koji će predvideti proveru imovine svih vršioca javnih funkcija od 90-ih, 2000-ih pa na ovamo. Da vidimo kako ste vi sticali tu imovinu i na čiji račun. Ako ste stekli legalno, sve okej. Ako niste stekli legalno, ako ste utajili poreze i zloupotrebili svoju javnu funkciju, onda morate da odgovarate. A da biste odgovarali, mora da postoji nezavisni tužilac. Zbog toga se Narodna stranka zalaže za uvođenje specijalnog tužioca za visoku korupciju. Po trenutnom ustavu tužilaštvo je samostalno, mi smatramo da treba bude i nezavisno. Znači, mora da bude nezavisna osoba koja će taj posao obavljati bez da se plaši ikoga. U Rumuniji imamo dobar primjer. U Rumuniji ima odličan primjer. U Rumuniji postoji tužilac, gospođa Laura Kovaši, koja je procesuirala u prethodnih par godina od kada je tužilac. Procesuirala je premijera, procesuirala je 5 ministara, procesuirala je na desetine poslanika, ukupno 500 vršioca javnih funkcija i kažu da optužuje 4 javna funkcionera na dan. Znači, nama treba takav sistem i takav tužilac nezavisni koji će taj posao da radi. Evo još jedan primjer koji se desio nedavno u Južnoj Koreji. U Južnoj Koreji je bivša predsjednica osuđena na 24 godine zatvora. Zašto? A osuđena je na 24 godine zatvora, sudija u svojoj izreci presude rekao, osuđuje se zbog toga što je zloupotrebila poverenje naroda i zloupotrebila svoju funkciju zarad sticanja lične koristi. To može da odradi samo kad imate nezavisnog tužioca i nezavistan sud. Koliko smo mi daleko od toga? Pa daleko smo od toga do trenutka dok Narodna stranka ne dođe na vlast. E sad kako, izvinite što vas prekidam, gospodine Jovanoviću, na koji način, obzirom na to da smo takve obećanje imali 2012. godine, zakon o poreklu imovine je nešto što je vrlo primamljivo na osnovu čega su se i tekako ubirali politički poeni. Došli su na vlast, konkretno govorimo o Srpskoj naprednoj stranci, nikom ništa. To se zaboravilo. E sad, kako narod da veruje da ćete vi to zaista uraditi? Mislim, vrlo logično. Naravno, i to je naravno dobro pitanje. Mi smo se zbog toga obavezali u prvom aktu koji smo potpisali kada smo osnivali Narodnu stranku, bio je Proglas za Srbiju. Mi smo se tu upravo obavezali na to. I ja sam zaista ušao, evo, po prvi put sam u politici i zaista sam ušao da bismo upravo takav sistem napravili. Ja ću učiniti sve da se za takvu politiku zalažem. Znam da su ljudi u Narodnoj stranci apsolutno spremni. Mi imamo jedan od najboljih pravnih timova u zemlji. To su vrlo ugledni advokati, vrlo ugledni profesori prava koji će raditi na tome. Ali kad kažete da je to isto vlast obećavala, ja ću vas podsjetiti da bih rekao još jednu stvar zašto se Narodna stranka zalaže. A vlast je obećavala i kad je dolazila ovaj sadašnji režim da će ispitati 24 sporene privatizacije. Verovatno se sećate toga. Naravno, znala sam da ćete to i reći. E, ništa se sa tim nije desilo. Znači, to su bila... Pa možemo li da pričamo o jednom obećanju koje je ispunjeno? Pa naravno da ne postoji ni jedno obećanje. Verovatno neka obećanja koje su data zapadu će biti ispunjena.
ali to ćemo videti u narednom periodu, ne otvaramo sad i tu temu, ali kad govorimo o tim spornim privatizacijama, jedna jako važna stvar je da bi se zaista uspostavio sistem pravde, da bi ovde postojala pravna država. A kada kažu da Srbija nema neku dugu tradiciju postojanja institucija, to nije tačno. Mi nemamo postojanje institucija u posljednjih 10, 15, 20 godina, nije bitno. Ako pogledamo kroz istoriju, mi smo među prvim zemljama na svetu, spominje se u Engleskoj Magna Carta Libertatum iz 1215. Mi smo 1219. imali prvo zakonopravilo. Znači, mi imamo jako dugu pravnu tradiciju. Ali, kad govorimo o privatizacijama, ono za što se zalažemo jeste da Ustav Srbije bude uvedeno načelo koje kaže nema zastarevanja krivičnih dela počinjenih u privatizaciji. Krivična dela koje su proizašla iz privatizacije ne mogu da zastare. Zašto? Zato što će nam se desiti upravo ono što sam rekao na početku, da će za 10 godina, 15 godina ta dela da zastare. Vi ste se obogatili na račun ovog naroda i onda ćete proći nekažnjeno i imat ćete legalni kapital, a narod je ostao siromašen. Ne može. Ako ćemo za 5 godina, 10, 15 ili 20 imati, ja bih volio naravno što pre, ali ako je i to neki rok koji moramo da čekamo za 20 godina da imamo nezavisno pravosuđe, e pa nećete se izvući ni za 20 godina. I za 20 godina ima da odgovarate za ove pljačkaške privatizacije koje su sprovedene i razne pljačke koje su sprovedene u državi. U ovoj situaciji kada nam je pravosuđe takvo kakvo jeste, vrlo je moguće manipulisati, je li tako? Pa da, evo pogledajte vlast kako se ponaša prema ustavnim amandmanima vezanim za pravosuđe. Cela struka, tužioci, advokati, društva sudija, svi kažu povucite amandmane, jako su loši, još više politizujete pravosuđe. A onda oni odluče da ne poslušaju nikoga i pošalju Venecijanskoj komisiji, pa sada predstavnici Venecijanske komisije dolaze u Beograd da pokušaju da urazume vlast, da im kažu to tako ne može, znate, cela struka vam se buni, ima neki problem tu. A oni pokušavaju na jedan vrlo bezobrazan način, predstavnici vlasti, državni sekretar se ponaša bahato prema sudijama i tužiocima, a sve to znate u kom cilju? U cilju unošenja straha među te ljude. U cilju unošenja straha da im kažu, znate, vi možete se ponašati ovako i onako, ali ako ne slušate, pa proći ćete, izbacit ćemo vas iz pravosuđa, ostavit ćete na ulici. Dobro, to je način vladanja ove Srpske napredne stranke. Pa, taj način unošenja straha u društvo, unošenja straha u nosioce državne vlasti, sudske vlasti ili kako god, to je način na koji oni vladaju, pokušavaju da zastraše. Ali su se prevarili u jednom. Srbi nisu toliko strašljiv narod. Srbi se ne plaše. Nismo se plašili raznih okupatora, nismo se plašili raznih drugih ljudi koji su nas ugnjetavali. Ustali smo i rekli smo, dosta ovako ne može. Ja se nadam da će Srbi, jer su Srbi jedan vrlo ponosan narod, a ne kao veoma često što ih predstavljaju lenji, ovakvi, onakvi, najviše nosioci državne vlasti kako ih predstavljaju. Srbi su jedan ponosan narod, vredan narod, koji sam siguran da neće da dozvoli propadanje ove države. Da, ali bih voljela da se dotaknemo rečenice koju mnogi pominju, naročito politički analitičari, pa kažu mi smo takav narod da nama treba vođa, nama treba jedan čovek koga ćemo da slušamo. Sada kada to ponovite mnogo puta, naročito u medijima, ljudi će pomisliti da je to zaista tako. Pa naravno, ali to je zato što pokušava da se stvori takav sistem, da pokušava se stvori takva atmosfera, da vi kažete nama treba neko da nas vodi. Ne, nama su potrebne institucije. Nama je potrebno da izgradimo nešto što će trajati duže i od sadašnjeg predsjednika, duži od mene, vas, od bilo koga, da znamo da ima neko da nas zaštiti kad nastane neki problem. Vođe se menjaju i veoma često skliznu u jedan diktatorski režim, skliznu u nanošenje na kraju patnje svom narodu, ukidanju slobode i tako dalje. Je se to dogodilo sada? Pa naravno da se dogodilo. Mi smo veoma skloni da tome skliznemo upravo zbog toga što stalno oni koji dođu na vlast nas ubeđuju da nam treba taj jedan lider. Nama ne treba lider, nama treba institucije, nama treba ideja, nacionalna ideja oko koje možemo da se okupimo. Pa onda kad nam neko nije dobar i ako ne sprovodi tu nacionalnu ideju ili naprotiv, ako radi protiv naše nacionalne ideje, da ga prosto na demokratski način sklonimo sa vlasti. A to kod nas, pogledajte koliko
teško dolazi do promene vlasti, kakve mehanizme oni uspostave, mehanizme kontrole, upotrebljavaju službe bezbednosti, upotrebljavaju policiju, upotrebljavaju tužilaštvo, sud, zastrašuju ljude i tako dalje. I onda mi pitamo, a kako nema niko da nas zaštiti? Pa nema niko da nas zaštiti zbog toga što su nas non stop ubeđivali da nam treba vođa, da nam ne trebaju institucije. Sve institucije su uništili. I ne samo trenutna, aktuelna vlast, ona to najbrutalnije radi. To se dešava od 2000. godine na ovamo. Nismo uspjeli da izgradimo ni jednu instituciju koja će da traje i na kojoj ćemo biti ponosni. Ko danas može da zaštiti građane Srbije? Ko? Pa, ja pitam, isto to pitanje samo sebi postavljam. Jel postoji ombudsman koji može da zaštiti? Jel postoji, evo sad će da bude zamenjeni poverenik za pristup informacijama od javnog značaja? Pa mislite da će da postave neku osobu do integriteta? Pa naravno da neće. Nego poslušnika. Pa poslušnika koji... I onda ljudi se osjećaju... Nema ko da me zaštiti, ne smem da se bunim, vidi šta mogu da mi odrade. To ne sme da se dešava. Kad imate izgrađene institucije, kad imate ustrojen sistem, to se ne dešava u uređenim društvima. Vi možete da izađete na televiziju, da kažete šta god mislite o bilo kome, kažete mi nacionalnu frekvenciju gde mi danas možemo da izađemo i na ovakav jedan slobodan način razgovaramo o svim temama. Ne mogu da vam kažem. Pa zato što ne postoji. Jel možemo da odemo na RTS da pričamo o tome? To je javni servis. Svi plaćamo pretplatu javnom servisu. Ja nisam vidio ni jednu emisiju gde su pozvali neke mlade ljude, ne mora mene, bilo koji iz kojih drugih partija, da su pozvali neke druge ljude koji će da razgovaraju o politici, da vidimo koja je budućnost mladi. To ne postoji, ne postoji javni dijalog. Ukinuli su emisije gde postoji neki duel. Sve zbog toga da ne bi postojao sukob mišljenja. Ovde postoji samo jedno mišljenje. Ali zar to u politici nije zdravo? Sukob mišljenja, dakle... A naravno da jeste. Ali mi živimo u nezdravom društvu. A mi živimo u nezdravom društvu koje je gotovo u stadijumu kancera, koje je metastaziralo to, krene od toga da misle da jedan čovjek može sve da kontroliše. Dobro, ali znamo šta ide nakon metastaze. Pa naravno, znamo šta je ide, ali ja se iskreno nadam da ćemo na vreme... Ja se nadam da ćemo na vreme krenuti sa terapijom, da smo mi kao narod jedan izdrživ organizam koji će uspeti da se suprotstavi ovom sistemu ili da upotrebim taj izraz kanceru i da ćemo uspeti da se oporavimo kao društvo i da zaista budemo lider na Balkanu i u znanju, pošto imamo ogroman potencijal u tome, u načinu na koji obavljamo posao. Ne treba da se bavimo i da nam isključivo bude važno da postoji manuelni rad ljudi, naprotiv. Moramo da se usredsredimo. Danas živimo u doba četvrte industrijske revolucije. Jutros novine pišu o tome na naslovnim stranama. Živimo u doba četvrte industrijske revolucije. Naši ljudi su izuzetno talentovani inženjeri. Treba im dati podsticaj da nastave da razvijaju taj IT sektor u Srbiji, da nastavimo da se razvijamo na moderan način u skladu sa 21. vekom i da onda zaista postanemo društvo u kome ovde ljudi ostaju. I ja se nadam, duboko verujem u to da će se puno naših mladih ljudi koji su danas otišli vratiti jednog dana u Srbiju. Ali to je, čini mi se, onako dugotrajan proces. Ne može se ništa preko noći, pa čak i da se vlast promeni, sve ovo o čemu ste nam pričali, što biste sproveli u delu, nesumnjivo, ipak rezultate može da donese nakon nekog vremena. I imamo li mi strpljenje, imamo li prostora uopšte za tako nešto? Što pre počnemo, pre ćemo taj posao raditi, zato je bitno da što pre se narod probudi i da kaže i da nekom drugome poveri šansu da vrši vlast i da pokaže šta zna da radi. To jeste dugotrajan proces, ne mogu da vas lažem da kažem da će to biti sutra, da će to biti u prvih 100 dana vladavine Narodne stranke. Ili što bi Vučić rekao za dve godine. Za dve godine, da, stalno je za dve godine. Da. Vi ste rodom iz Niša, ako se ne varam. Da. Jer narod u Nišu je zaista, građani Niša su pokazali da i te kako mogu da izraze svoj, da iskažu zapravo svoj stav, da kažu ne onome što je loše. I oni su možda dobar primer svima ostalima kako treba raditi i kako se treba ponašati civilizovano pre svega, ali na neki način ne odustajati od nekih dobrih stvari i reći ne lošim stvarima. Sada, kako to proširiti dalje od Niša? Naravno, meni je... Uvek mi je drago kad odem u Niš, to je moj rodni grad, tamo sam studirao. Bili ste sad na protestima, ja? Bio sam naravno na svim protestima koji su bili u Nišu, vezanim za aerodrom.
I tu je narod pokazao da zaista ne može da dozvoli da neko dođe da vas pravi budalom. Ne može da dođe da vam vređa inteligenciju. Nišlije su vrlo pametni ljudi, prošli mnogo toga. Nažalost, u Nišu se jako teško živi. Ljudi su, to je grad koji je ogromna žrtva tranzicije, koji zbog tog siromaštva, umjesto da ga izgrađuju, to je bio gigant elektronske industrije, ogroman broj inženjera, ogroman broj odličnih mašinskih inženjera, elektroinženjera, koji su ostali na ulici i danas vi te ljude negde gurate da idu, upravo ono što sam rekao, da budu motači kablova u tom Leoniju, Juri itd. itd. I onda vam dođe neko i kaže, uzimamo vam aerodrom. Aerodrom koji je u prethodnoj godini, u 2017. godini, imao preko 350.000 putnika. U godini pre toga imao jako mali procenat, ali pre tri godine nije imao ni jednog putnika. Nije se letelo sa niškog aerodroma. I onda smo uspjeli to u Nišu da, na neki način, da se to razvije, ta priča. I onda vam neko kaže, sad kad se razvijelo, zbog toga što je potpisao nepovoljnu koncesiju za aerodrom u Beogradu, onda kaže, ajde da uzmemo sad niški aerodrom u vlasništvu, jer to radi, jer moramo da ograničimo broj putnika, a s druge strane moramo da povećamo za dve godine, jer su se na to obavezali, moraju da povećaju takse aerodromske na niškom aerodromu i onda će svi low cost letovi koji trenutno lete iz Niša otići otprilike 2020. godine kad budu istekli ugovori. A oni hoće da iskoriste ovaj trenutak, da oni to predstave kao svoj uspeh, da kažu, eto, kao podigli smo niški aerodrom i tako dalje. I onda Nišlije nisu dozvolile, prvo ne može neko da vam dođe na taj način i da kaže, uzimamo vam neku imovinu. I vi da kažete, pa dobro, može. To su rekli njihovi predstavnici napredne stranke u Nišu. Ali narod rekao, to ne može. Evo, samo da vas podsjetim, kad je Vučić bio, kad je bio premijer, bio je u Nišu i onda je vikao nešto na gradonačelnika, drao mu se u javnosti, to je izašao čak i snimak, on je posle gradonačelnik izašao i rekao je, upravo je premijer što me je grdio. E, Nišlije to nisu takve, Nišlije nisu ponizne u tom smislu da vam dođe neko i da vam viče, da vam on soli pamet iz Beograda kako trebate da se ponašate. I pre neki dan u Nišu je više od 5000 ljudi izašlo na ulicu da kaže, ne može na ovakav način, ne damo aerodrom, ne možete da nas ponižavate. A onda vam izađe najviši funkcioner državne vlasti, kaže predsjednik države, i kaže vam, to su neki tupavi protesti. E, sve možete, ali ne možete da vređate Nišlije. Nišlije su izuzetno ponosni. Samo da, evo, iskoristim priliku i da ih podsjetim, Nišlije prvi opozicioni grad bio 96. godine. I u Nišu veoma često čujete od ljudi kad prođu na ulici, smeškaju se, raspoloženi su zato što su pokazali da mogu da se odupru i tim ljudima koji dođu da im nametnu neko rešenje. I onda kažu, ne znaju oni, iz Niša sve kreće. E, zaista iz Niša sve kreće. I ja duboko verujem da će iz Niša isto krenuti promene. Pa možda je baš zato i zavladala panika. Apsolutno jeste, zato je on morao da dođe u Niš, da organizuje kontramiting, da dovlači ljude iz svih mogućih javnih preduzeća. Sva javna preduzeća u Nišu su bila prazna u tom trenutku kad je on imao taj kontramiting ispred te fabrike gde su došli da mu kliču, da mu kažu kako je to odlično, dovlačio je ljudi iz okolnih gradova i jedva su skupili neki... Dobro, standardna procedura, gospodine. Tako je, ali su jedva skupili nekih 5-6 hiljada da dođu i to kroz sav napon koji su napore uložili da ti ljudi dođu. Šta je opozicija uradila da bi se okupilo 5000 ljudi na... To su zapravo građanski protesti. Dobro, opozicija, ali vi ste podržali. Tako je, naravno, Narodna stranka je učestvovala u tome. To su građanski protesti. Niko ne želi da prisvaja te proteste za sebe, da kaže da je ova ili ona politička stranka stoji za toga. Ne, to je građani su izašli i rekli su dosta. Mi smo kao politička stranka, Narodna stranka je jedna od najaktivnijih političkih stranaka u Nišu, imamo jako dobar odbor sa jako uglednim ljudima u gradu, tako da smo mi odlučili da to podržimo, da podržimo građane Niša. Naši članovi su učestvovali u tim protestima, tako da ja zaista verujem da iz Niša sve kreće, da će ovog puta iz Niša krenuti i da će Narodna stranka biti nosilac promjena u Nišu. Da, ono što se moglo pročitati u medijima jeste da nekoliko desetina ljudi se našlo i na ovim protestima i na ovom skupu. Kako to komentarišete?
Pa znate kako, kad pogledate tu jednu stvar i kad se vratimo na ono što ste me malo prepitali o tome kako je ljudima malo muka kad se spomene politika. Ja sam gledao slike tog dana koje je dolazio na taj Vučićev kontramiting. To su bili ljudi koji su pre par godina bili u vladajućoj stranci, tada demokratskoj stranci, bili su tada izuzetno visoki funkcioneri neki u gradu, a onda sam ih vidio u prvim redovima kako podržavaju sada naprednu stranku. To je jedna, ta jedna interesno preletanje iz političke stranke u političku stranku. To je nešto što se ljudima gadi, mogu tako da kažem, izvinjam se na tom izrazu, ali je tako. Kad vi pogledate ljude koji su se zalagali za jednu politiku, a onda vrlo brzo iz nekih svojih ličnih interesa pređu na drugu stranu da se zalažu i podržavaju sada i SNS, podržavaju sve, onda naravno da je ljudima neprijatno. A onda znaju koliko je ova stvar u Nišu sa aerodromom važna i da vi ipak živite u gradu gde se manje više ljudi poznaju. I da ne možete baš tako mirno da spavate znajući da radite nešto na štetu svojih sugrađana, onda vi pokušavate da izmanipulišete njima tako što se ovamo pojavite gde morate. Na kraju krajeva to govorim o funkcionerima koji su morali da se, odnosno koji su se pojavljivali, koji podržavaju, koji su nešto govorili. A imate puno naroda, puno su nam ljudi pisali. Kažu, stavili su me na spisak. Ako se ne pojavim ujutru, da odem na taj miting koji organizuje Srpska napredna stranka, izgubit ću posao. Imate zaista ljude koji su morali da budu na mitingu koji je organizovao SNS, a onda su došli potpuno slobodno da bi pokazali zapravo šta podržavaju i to je izuzetno velika hrabrost. To su te njihove čuvene liste. Da, tačno. Pa čuvene liste koje, ja mislim da je ljudima već to preko glave, te liste, kada se oni vozaju po autobusima sa jednog kraja na drugi kraj države, kad morate stalno da budete na tim nekim mitinzima, a sve to zato što su vam dali neki posao. Dali su vam neki posao, primate neku platu, vi od toga živite, na određeno vreme. Uvek, naravno. Pa da, zato što je to još jedan od sistema ucene. Tako je. Oni vam daju na određeno vreme, pa ako ne ispunjavate ono što traže od vas, oni vam prosto ne produže ugovore. Ako ispunjavate, onda nastavljate da primate tu kakvu takvu, ali platu od koje živite. Da, evo ja sam recimo iz Pančeva, u ATP-u imamo primjer da je čitava jedna garnitura ljudi primljena pred izbore, onda nakon 6 mjeseci vidim druge mlade ljude koji rade taj isti posao, tako da je to možda neki način funkcionisanja koji je prilično loš. I onda se pitamo zašto mladi odlaze. Pa naravno da odlaze kad ih tako ponižavaju. Zašto bi nekima... Pazite sad ovu situaciju. Oni govore o tome kako imamo problem sa belom kugom, kako su ogromni problemi i to je zaista tačno. Dobro. Mi kao nacija nestajemo sve brže i brže upravo zbog svih ovih problema koje imamo u društvu. A onda vi mladim ljudima kažete radi tamo za nekih 20 nešto hiljada, 6 mjeseci pa ću vidjeti da li ću ja ti produžim ugovor i tako dalje. Pa naravno da gleda ta osoba da ode iz ove države. Kako može sa 20.000 ili 25, 26, nije bitno, 30.000, kako može da reši svoje stambeno pitanje? Gde će da zasnuje porodicu? Gde će da živi sa svojom porodicom? Jel može da reši stambeno pitanje? Ne može da reši sa te... Ne može da dobije kredit, a kamoli da drugačiji način rešava pitanje. Mi u Srbiji rešavamo stambeno pitanje tako što čekamo da umre baba i deda, pa da onda nasledimo nešto da uprodamo, pa da podelimo, pa da imamo za učešće, za stan i tako dalje. Sistem snađi se, da. Evo, pomenuli ste te ljude koji idu iz stranke u stranku, menjaju politiku, sad da li je zaista istinski menjaju u svojoj glavi ili je menjaju zarad nekih interesa, ali rezultati na izborima govore, gospodine Jovanoviću, da mi kao da imamo selektivnu amneziju. Ja nemam drugačije objašnjenje za to. Pa, nije selektivna amnezija samo uzrok svega toga, nego je problem u tome da vas zaista dovode, počevši od one teorije koje smo pričali ranije, da mi volimo vođu, koja nije tačna, nego je nametnuta nama kao teorija, pa onda kroz ceo sistem pričali smo o zastrašivanju, gde vas oni zastrašuju. Sećate se kad su izbori kako oni izvode ljude na biračka mesta, kako proveravaju, to su spiskovi, znaju tačno gde radite, ostaćete bez posla ako ne glasate za njih. Tačno se zna na biračkom mjestu kako se zaokružuje, ko prati, kojom hemijskom olovkom, koja boja mastila je, ko je kome obećao. Znači, ceo jedan sistem kontrole i zastrašivanja. Kad bismo takav sistem imali za neke druge stvari, gde bi nam bio kraj? Kada bismo tako ustrojili državu i institucije, mi bi bili verovatno bolji od Švajcarske. Dakle, recept znaju, samo je pitanje kakav kolač mese. On tačno upravo to. Zapravo, oni zloupotrebljavaju sistem da bi vladali.
i to je cela poenta. Da, koje su neke aktivnosti Narodne stranke u narodnom periodu? Mi svi čekamo šta će se dogoditi u Beogradu 9. maja i kako će to funkcionisati u Skupštini grada Beograda. Narodna stranka nastavlja svoje redovne aktivnosti. Mi radimo po terenu širom Srbije, formiramo odbore. Do sada imamo 86 formiranih odbora širom Srbije, što gradova, što opština. Nastavljamo dalje sa rastom, sa uključivanjem kvalitetnih ljudi u Narodnu stranku. Nastavljamo aktivnosti ovdje u Beogradu, nastavljamo aktivnosti u Nišu, u Novom Sadu, u Kragujevcu, u ostalim opštinama u Srbiji. Tako da smo dosta aktivni. Za nas ovaj 1. i 2. maj nisu neradni dani. Mi nastavljamo sa radom, bit ćemo po Srbiji po terenu, da razgovaramo sa našim ljudima, da vidimo šta naše ljude muči, da razgovaramo sa članstvom, da čujemo predloge i sugestije kako da poboljšamo naš dosadašnji rad, kako da poboljšamo naše i nastupe i programe i šta to treba da ponudimo ljudima, tako da smo u razgovoru sa našim članstvom i sa građanima Srbije. Sad, kakva je situacija na jugu zemlje, obzirom na to da ono što čujemo jeste Beograđani su svesni, ovaj deo Srbije je vrlo svestan na jugu i sve, da kažemo, ispod Beograda, kada pogledamo na karti, svi su za Vučića. Tamo ljudima ne možete objasniti. Sad, to je ono što možemo da čujemo ovako u razgovorima i tako dalje. Jel ima razlike zaista sad ovako, iskreno mi recite, kada razgovarate sa ljudima iz Beograda na ovim prostorima i kada malo zađete u Srbiju? Pa, znate kako, to je posledica toga, mi svi čujemo kao svi su za Vučića zbog toga što takva je slika kreirana kroz medije, jer svi mediji jedino o njemu i pričaju. I onda mi stičemo utisak kako ne postoji niko ko je protiv njega, svi su za. Ali kad odete i krenete da pričate sa ljudima, naravno da vam ljudi kažu da su protiv, naravno da vam kažu da ne slažu sa njim, ali ne treba da zaboravimo upravo ovo što kažete, jeste kad pogledate rezultate, zapravo on osvaja dobre rezultate. Ali upravo to je, mi nemamo vremena da se bavimo njime. Mi nemamo vremena sada da se bavimo time koliko on ima procenata ovdje ili onda. Mi moramo da se skoncentrišemo na nas, da se skoncentrišemo šta ćemo mi da ponudimo ljudima kao alternativu, kakav je naš plan, kakav je naš program, koji ljudi predstavljaju taj program i da onda mi pokušamo da ubedimo narod da je to kud i kamo bolje za sve nas da se ova vlast skloni, a da se jedan drugačiji sistem uspostavi. Zbog toga ne treba gubiti vreme ubeđujući ljude kako je on loš, ljudi to znaju, oni koji ne znaju shvatit će vremenom da je to što on nudi loše. Opozicija mora da se skoncentriše, Narodna stranka je zato skoncentrisana na ponudi programa koji ima, u razgovoru sa ljudima, ubeđujući ljude da je naš program najbolji program za Srbiju, ali pozivamo naravno da nam daju sve svoje predloge kako to zapravo napraviti društvo u kome svi hoćemo da živimo. Ono što čini mi se jako važno, a možemo da nekako stavimo uz priču o Narodnoj stranci, jeste da se u njoj nalaze ljudi koji nisu iskompromitovani. Evo, meni kroz ovu emisiju zaista dolaze razni gosti, ali ono što mi je onako ostalo u sećanju urezano kada se pomene Narodna stranka, upravo to, sinonim za nju su ljudi koji nemaju iza sebe nikakve, kako mnogi političari vole da kažu, fioke pune nekih negativnih reči na papirima. Zato čuli ste i pre neki dan je, izdali smo naravno i saopštenje o tome kako je u Skupštini našem prvom potpredsedniku Miroslavu Aleksiću, načelnik BIA, direktor BIA, ne znam koja je to tačna funkcija, da rekao je kako nam se sprema pakao, kako će sad BIA krenuti da se bavi opozicijom u Srbiji i tako dalje. Pa da su imali nešto, oni bi se do sad bavili i izvlačili svi oka. Svi ljudi u Narodnoj stranci. Ne bi izmišljali pred beogradske izbore, već bi... Pa pogledajte samo na što izgleda i ti neki mediji njihovi koji su njihovi službeni glasnici, koji objavljuju sve i svakakve neistine, gluposti i tako dalje. Tako da, ljudi koji su u Narodnoj stranci, to su jedni ostvareni ljudi u svojim profesijama, ljudi koji su nekompromitovani, ljudi koje ova vlast nema u fiokama i to je ono što izaziva najveću paniku u redovima vlasti. To je, ne drže vas u šaci, ne mogu da vas ucenjuju, ne mogu da vam kažu, ako ne odradiš ovo ili ako se malo ne primiriš,
izvući ćemo ti ovo iz fioke. Mi se toga ne plašimo zato što to ne postoji. To u fiokama ništa ne postoji. A zato se oni plaše vas. A se oni zato plaše. Apsolutno, apsolutno. I to je ceo taj jedan krug. I kad vam dođu i kada su pozori i kažu vodite računa šta radite, pazite, nemojte mnogo da su... Ok, super. Ali služba ne treba tome da služi. Služba bezbednosti mora da služi bezbednosti građana. Da mi znamo da se ona brine o našoj bezbednosti, da se bavi neprijateljima koji su u samoj državi, teroristima, kriminalcima itd. A ne da se bavi opozicijom. Služba mora da se bavi zaštitom građana, a ne zaštitom građana od opozicije. Služba nije trebalo da zakaže za početak na Kosovu i pri hapšenju Marka Đurića. Videli smo da li je moguće da nismo mogli to da pretpostavimo. Ali služba ne treba da se bavi opozicijom. Služba državna bezbednost ili bezbednostna informativna agencija mora da se bavi pronalaženjem ljudi koji su ubili Olivera Ivanovića. Evo, prošlo je koliko dana, više od 100 dana je prošlo. Mi se nismo pomerili u toj istrazi. Jer da li je provereno ko je taj, da li je određeno nešto, da li smo se pomakli, nismo se pomakli. Ali imamo obećanje da će se to dogoditi. Ali vi imate obećanja pa će to biti za dve, pa će biti za 4 godine, pa za dve još dve i tako dalje. I onda stalno tako prolazi i evo saopštiću u ovoj emisiji, saopštiću u onoj emisiji i ništa se ne dešava. A recimo to ubistvo je političko ubistvo koje je od ubistva Zorana Đinđića na ovamo prvo političko ubistvo na ovim prostorima. Nažalost, nas to podsjeća na taj neki period iz 90. godine i ranije šta se dešavalo. I onda se pitate pa kako da se ljudi onda ne plaše kad znaju da evo služba preti opoziciji. Kako vi danas da se bavite opozicijnim delovanjem? Ali kažem vam, nema razloga da se plašite zato što su oni mnogo plašljiviji od nas. Oni upravo to rade iz straha, hoće sve da kontrolišu. Upravo zato što su u strahu i zato što znaju da su dosta uzdrmani ovde unutra i ne možete stalno da kontrolišete narod. Postoji ona izreka koja kaže možete da lažete neke ljude neko vreme, možete da lažete sve ljude neko vreme, ali ne možete da lažete sve ljude sve vreme. Znači, ne tako, ne možete ni da plašite sve ljude sve vreme. Prvo jasno. Gospodine Ivanović, uvek imam problem kada neko iz Narodne stranke dođe u moju emisiju, pošto posle toga telefon mi neprestano zvoni i svi postavljaju isto pitanje. Kako doći do njih? Kako se učlaniti u stranku i tako da? Možemo li to da kažem? Naravno, na nekoliko načina. Rešite mi problem. Na nekoliko načina. Možda najlakši način za naše ljude jeste putem interneta, putem sajta Narodne stranke. Vrlo jasno kad se ulogujete, odnosno kada posetite sajt, stoji gde možete da se učlanite, stoji pristupnica, popunite te podatke, to je jedan od načina. Ili da posetite neki od naših odbora, ako ste u Beogradu, možete dođete u centralu koja je u Ljutice Bogdana ili da odete do našeg gradskog odbora koja je u Maršala Berjuzova. Širom Srbije isto postoje kancelarije. Mi doduše funkcionišemo dosta skromno, nemamo tolike resurse kao što imaju vladajuće stranke. Dosta skromno, s pomoć ljudi sa terena smo otvorili neke kancelarije i tu možete isto da shvatite i da se učlanite. Dobro, ali tamo gde nema kancelarija, svakako putem interneta to možete učiniti. Hvala vam, gospodine Ivanoviću, na ovom jednom konstruktivnom razgovoru, ja bih rekla. Eto, prvi put ste u emisiji Uz jutarnju kafu, ja se nadam da ćemo se vidjeti u nekom narednom periodu, jer znam kad god mi neko iz Narodne stranke nešto obeća. To je bio gospodin Jeremić pre beogradskih izbora, kada je rekao neću vas zaboraviti, ni nakon beogradskih izbora to se je dogodilo, tako da verujem da i vi sledite istu politiku. Hvala vama puno na pozivu i na prilici da ovu jutru ovako razgovaramo o svim ovim važnim temama. Verujem da su mnoge bile od ovih tema zanimljive za naše gledalce i vaše gledalce. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, mi smo stigli do kraja naše današnje emisije. Ja vas pozivam da i sutra sa početkom u 10 časova, a i svakog radnog dana, budete uz program Naše Balkan televizije. Želim da prijatno provedete današnji dan, da prijatno provedete praznik i da razmislite o svemu ovome o čemu smo govorili u prethodnih 60 minuta. Doviđenja.